Slušala sam zbog ono kad sam bila bolesna, znaš. Kad ne možeš šta da uvatiš. Jebate. Ono kad se goji samo ide tamo gde treba. Kamo stiže najbolja drugarica. Jedna čekajte. To što ste se družili, družili ste se. Baš možda. Ma da ja ljudi na neki razgled, šta će ona dete? Ma da. Naš problem od sunjela nije možda. Problem je mi ga. Jutro smo se baš onako lepo prekinuli. Ako uđeš njom u razgledu, to je to odmah. Jutro mi je Larry posljednji sloga, ja? I mi tamo Larry si spavaju mrak sve i mi ovdje kao malo da uživamo u našim momentima. I sve super, krenemo mi, u jednom trenutku Miljana ustaje iz kreveta, dolazi do nas. Leži, legne na mene je legla. Hej, idem sad u Niš i priča. Nema kraja, a mi ležimo ovako, gledamo se, ona priča. Šta si ti? Ništa, on je čutao. I ona i ustaje i odlazi. I mi kajde kao da nastavimo, međutim nema šansa, ona izlazi, ulazi, otvara vrata, gleda u nas, ide tamo gde Robert, priča, dere se, neko ja jebeš, ništa.